Sloboda za ples i ja ugledam jednu plava lepa, pije crno vino. Negde kod neke svoje treće čaše ja se okuražim i priđem da je pitam za ples. Da je pitate za ples? I ona krene da ustaje. Kako krene da ustaje, pa valjda ustane? Ne, krene da ustaje. Prvo mi dođe do ovde, pa do temena, pa još pola glave iznad. Ja gledam, ima li kraja tome. Pogledam dole ispod sebe, da nisam upao u neki šakt. Pogledam ispred sebe, ona palme zaklonila, ogromna. Izvede me na podijum, kao da sam izveo NBA igrača. U jednom trenutku ona mi stane nogom, celom svojom težinom, na mali i do mali prst. Kriknuo sam tako da je muzika zamukla. Pa niste vi bili medved, nego je ona.